Rekao sam posle utakmice sa Vršcem da nama trening puno znači. I videli ste kako momci izgaraju i kako igraju odbranu svih 40 minuta, a to je samo preneto sa treninga. Znači, nama je nedostajao trening. Ja sam stigao, uleteli smo u pakleni ritam sreda, subota, to nas isto malo poremetilo. Čim smo dobili malo vremena za trening, to je dosta bolje izgledalo. Neću imati lažno skroman, ovo je velika pobjeda za nas. Velika pobjeda, jako bitna. Čestitam momcima pre svega na energiji i pristupu. Večera su bili tim i večera se tim pobedio. Novi Pazar je odlična ekipa, videli ste to, odlično igraju. Ovo je sam tim, možda i značajnija pobjeda protiv tako dobro protivnika. Njima čestitam na došlećem delu sezone i želim svu sreću u nastavku. Mi se okrećemo već od trenutka ponovno treningu i svaki trening nam je bitan. I ono što sam najavio, ova ekipa će izgledati sve bolje i bolje. Momci to zaslužuju, jer stvarno treniraju, ja nemam za neke.